jabolke sunce, da vidiš šta se desilo jutros. Bože dragi, teta Milanka izašla na led i spucala nogu. Da vidiš kako je pala. Ja mislim da je to otvoreni prelom, ono kad se vidio na džombo. Morao sam pokrajinsku bolnicu da je vodim. Da vidiš ti šta je to tamo gužva, čekaj. Da li to ista ona Milanka što je prošle nedelje upala u šaht? Molim? Da li je to ista ona Milanka što je prošle nedelje upala u šaht? A čekajte, to je... Upala je žena zato što je... A to je ovo što je pao sneg sa elektrovojvodine na glavu. Je li to ona? Jadna žena. A stvarno nema sreće. Vidite šta može da se desi. Jedna od najjadnijih žena na svetu, sigurno. To vam kažem. Ja mislim da je to jedna od najjadnijih žena na svetu. Evo ja od kad radim ovde, Bočkiću, žade se bodi. Ona je sigurno nogu lomila jedno 16-17 puta. Kao da je pauk. Toliko valjda ima nogu. A da ne pričam za druge povrede. Nema šahta u gradu u kojoj ona nije upala. Takođe, 2-3 puta dok je prostirala veš, pala je sa sprata. Na treća spratu živi. Ozbiljna oštećenja ipak. Sve to se dešava, naravno, u ranim jutarnjim časovima i samo radnim danom. Na njenu sreću, pa ima Dragana Torbicu, na kog može uvek da se oslani, on je odveze u pokrajinsku. Sačeka da dođe jedan lekar, sačeka drugi, sačeka konzorciju. Pa posle konzorcijuma, onda dođe na posao. E, onda dođe. Dobro,